Kraljica Srbije. Umetnička akademija profesora Mladena Josića. Beogradska škola umetničkog zanatstva poznata je i cenjena na celom Balkanu. Naročito drvore i dubore su na velikoj visini. Nameštaj u nacionalnom motivu. Projekat kapitola za novu Beogradsku Savinačku crkvu. Najveći dnevni list u Srbiji Novo vreme utrostručio je svoj tiraž i predstavlja najmodernije štamparsko izdavačko preduzeće na Balkanu. Srpska omladina je veliki ljubitelj sporta i stoji na zavidnoj visini. Posleratne plivačke utakmice pružile su najveće uživanje. Kupatila na Savi i Dunavu uvek su prepuna gostiju. Po prvi put u okviru srpske emisije jedan javan koncert na Terazijama u Beogradu. Svira nemačka vojna muzika. Herman Neubacher, predratni gradonačelnik Beča, od kraja leta 1943. predstavnik Rajha u Beogradu, čovjek sa velikim ovlašćenjima i planovima za ujedinjenje svih antikomunističkih snaga na Balkanu, nastojao je da zameni nacističku praksu po kojoj se okupacija Srbije zasnivala na krajnjem nepoverenju prema Srbima i da ublaži represalije. Ovi propagandni filmovi o prosperitetnoj i mirnoj Srbiji, koja je našla svoju dušu i mesto u novom poretku, trebalo je da stvore sliku i potvrde tu novu nemačku politiku prema Srbiji. Bez sumnje, Neubacher se zauzimao kod Hitlera za neko političko rešenje u kojem bi se ojačala pozicija Milana Nedića stvaranjem Srpske federacije, ali svi ti planovi su ostali na pokušajima zbog Hitlerovog nepoverenja prema Srbima. Ono što je Neubacher uspeo bilo je ublažavanje okupacijskog režima. Međutim, ne treba zaboraviti da je oko 300.000 srpskih vojnika bilo sve vreme rata po nemačkim logorima, da je Srpska pravoslavna crkva bila pod prismotrom, a njeni prvaci, patrijarh Dožić i vladika Velimirović, u pritvoru i na kraju internirani u logor Dachau. Celokupna privreda bila je podređena nemačkim potrebama. Fraze o velikoj Srbiji, koje je Nedić tako rado koristio u propagandi, bile su neuverljive i njegovim najvernijim pristalicama. Povodom svogodišnjice predsjednik vlade armijski general Milan Nedić posećuje srce Šumadije Kragujevac. Pred
bezradnim srpskim narodom, predsjednik Nedić izjavljuje da će uraditi sve što je potrebno da Srbiju i srpski narod nacionalnim preporodom načini dostojnim članom evropske porodice naroda. Srbija je sebe ponovo našla i spoznala kako treba da misli i šta da radi da bi našla put u srećnu budućnost. Moj savjet vaših otaca i praotaca glasi: budite i ostanite uvek Srbi, samo Srbi. Ostanite veliki Srbi. Današnje vreme zahteva neumoran rad, primeran red, poštenu disciplinu. Ozbiljniji događaj bio je otvaranje Beogradskog univerziteta. Ponovno otvaranje Beogradskog univerziteta predstavlja novu etapu u nacionalnom i kulturnom životu Srbije. Srpska univerzitetska omladina pošla je svetosavskim, srpskim putem. Die in feierlicher Form vollzogene Wiedereröffnung der Belgrader Universität stellt eine wichtige Etappe auf dem Wege der Zusammenarbeit Deutschlands mit dem serbischen Volke dar. Diese Universität, die aus einer im Jahre 1863 begründeten Hohen Schule hervorgegangen ist und zu deren von hervorragendsten Wissenschaftlern angekündigten Vorlesungen, die bereits über 8000 Hörer eingeschrieben haben, ist beispielgebend für die praktische Anwendung der Richtlinien, die für den Neubau Europas gelten. Es spricht Unterrichtsminister Jonić. Univerzitet je svečano otvoren u organizaciji kliničkih organa vlasti i Nemaca, ali nije nikada praktično radio ako se izuzme polaganje ispita i poneki doktorat. Nediću je bilo stalo da otvori univerzitet kao sticanje jednog od atributa države i ugleda, u čemu ga je pomagao i Hermann Neubacher od jeseni 1943. godine. Tome se dugo suprotstavljao jedan drugi uticajni funkcioner u Beogradu, August Meissner, policijski general koji je želeo da nadgleda Nedićeve vojne formacije, Srpsku državnu stražu. Studenti Beogradskog univerziteta su bojkotovali studije za vreme okupacije, nalazili se u ilegali, pokretu otpora ili narodno-oslobodilačkoj vojsci. Tek mali broj studenata, kao što je karakteristično za svako vreme, pretpostavljao je svoje male koristi patriotskim obavezama. Još je manji broj onih studenata koji su imali stipendije za studije u Trećem rajhu.